Gospodine predsjedniče, počelo je odbrojavanje, još malo je vremena do početka prvenstva, uskoro će utakmice. Ja vas neću pitati o igračima, o tome, to je stvar nekih drugih. Pitaću vas da li je Radnički organizaciono, tehnički, finansijski spreman da se ponovo vrati u prvu ligu. Bili ste na konferenciji, čuli raspoloženje. Kako je vaše raspoloženje? Radnički po uslovima koji ima, a tu mislimo i na ove tehničke, mislimo na terene, mislimo na kraju finansijsku situaciju koja će mi se da je možda jedna od najboljih od svih klubova u Srbiji, koja je potpuno stabilna, nikome se ništa ne duguje. Po svim tim uslovima mi svakako zaslužujemo viši rang takmičenja, odnosno da se vratimo tamo gde nam je mesto. Da li ćemo u tome uspjeti, vidjet ćemo. Oslonili smo se uglavnom na igrače iz Pirota, ali je očigledno. Znači, moramo ipak da pomenemo i igrače i kadrovsku situaciju. Očigledno je da ćemo, ako želimo prvo mjesto, morati možda još dva igrača da dovedemo, da bi pojačali malo konkurenciju i da bi bili na svim pozicijama onako, baš dobri. Znači, u ovom trenutku očigledno je da nam nedostaje pre svega naparač, da se na svim ovim utakmicama malte ne nismo dali gol. Vi ste direktor jedne uspešne firme, bavite se financijama. Ja ću vas sada pitati ovde za ovaj prvi deo prvenstva. Hoćete li moći da izađete na kraj, rekli ste da nikome ne dugujete ništa, pretpostavljam da ima nasleđenih nekih dugova koje treba da čistite, ali jeste zadovoljni? Sad, vaše razmišljanje kao direktora javnog preduzeća prenesti na razmišljanje ovde. Da li Radnički može da posluje pozitivno? A naravno da želimo da budemo racionalni, upravo zato sam i rekao, sve ono što imamo u Pirotu i okolini od naših igrača, želeli smo da bude ovde, koji naravno zaslužuje to i kvalitetom. Automatski time su manji troškovi, nemate plaćanje stana, hrane igračima sa strane. Opet, hoću da potenciram da mi nismo zatvorena sredina i da ponekad moramo da imamo nekog igrača sa strane, ali to bi trebalo da bude pažljivo biranje, znači da dovedemo dobra investicija. Dobra investicija, znači neko ko će ovde biti bar godinu dana, da eventualno možda Radnički kasnije zaradi na tome. Tako da se nadam da ćemo uspjeti da sklopimo jednu ovako dobru. Igrači izlaze na teren, samo još jedno pitanje. Koliko će para biti potrebno Radničkom do kraja ove godine, s obzirom da se nova sredstva dobijaju tamo kasnije? Radnički raspolaže sa tih 20 ili već koliko miliona koje dobija od lokalne samouprave. Do kraja godine ćemo poraditi malo na marketingu, znači da vidimo šta još možemo eventualno od reklame, od sponzora, donatora da prikupimo. I mislim da će to biti sasvim dovoljno da završimo ovu polusezonu onako kako treba, znači stabilno, naravno se i rezultatski i finansijski. Videli ste ljudi iz drugih klubova, videli ste i ljudi iz rukovodstva, gospodina Tončeva, Mrakića i tako dalje. Jeste negdje između redova osjetili da provejava da je Radnički najozbiljniji kandidat? Jeste osjetili da vam je prijatno u toj atmosferi? Ajde sad ako možete to da kažete. Da, reći ću vam, znači, eto, bili smo u prilici da i pre i posle ove konferencije koje je bilo... Da, bili ste na večer. ...razgovaramo. Pa svakako da nas respektuju. Ja se nadam samo da ćemo da sve to opravdamo. Neki klubovi čak izbjegavaju odigravanje prijateljskih utakmica s nama, jer možda smatruju da smo previše jaki, pa ne bi želeli da imaju ovako neki negativan skor ili loš početak pripreme. To su sve stvari koje stoje na papiru, to je sve teorija. Ono što se pokazuje, to je samo na terenu. Znači, na kraju krajeva, kad ovdje izađemo, mislim da će svaki od igrača koji igra ovdje u Radničku morati baš dobro ovako da se oznoji, da bi mi to pokazali, da smo stvarno dobar tim. Želim da... To da nas se neko plaši, možda hoće, ali pazite, kada osjete da ste slabi, onda su svi protiv vas. Znači, želim da Radnički posluje i igra kako posluje i igra vaše javno preuzeće. Neka je sa srećom. Hvala vam, trudit ćemo se da budemo dobri. Hvala lepo.